Eto nas, dragi naši, da. Mi smo završili sa obilaskom muzeja i sad tu zatvaramo polako krug. Eto, zahvaljujemo se. I zahvaljujemo se svim djelatnicima i našoj vodičici još jedan put. I evo, bilo je jako lijepo, jako inspirativno, poučno. Neki smo malo vidjeli, bili smo u povijesti kada dosta se nekad... Dosta smo vidjeli. Da, vidjet ćete i same videe, stvarno vodič je lijepo to odradio, svaka mu čast. Da. Eto, gospođa, kako se zove? Ariana. Ariana je stvarno dala cijelu sebe u sam video i predočila vam je sam muzej. Zapravo smo se mi s njom kroz šetnju muzejem napravili intervju. Da. I bili smo lijepo nam tako je bilo. Tako smo imali dva u jedan. Da, imali smo dva u jedan. I šta drugo reći, eto, mi ćemo zatvoriti ovo i vidimo se u apartmanu u kuhanju, u kuvanju ručka. Da. Pa ćemo se mi za sada oprostiti. Eto, ako ćete imati kakvih pitanja, pitajte na Instagramu. Da. A mi se vidimo. Vidimo. Ti smo koji sliku napravili. Draga, koju želiš? Koju želiš? Ovu? Gledaju kameru. Dalmatinsku. Gledaju kameru, jer se vidi sve. Kukuska. Dalmatinska. Ona. Ha! Vidi, zbog. Eto ga, i sad stisnim pauzu. Dobro došli na ukuvanje ručka sa Draženom. E da danas dame imaju odmor. Danas sam dama ja, a dama broj 2 je zamijenila moja ručka. A ti si da. Dobro. Okay. Znači, dama sam broj 2. Sve kaj ćemo sad napraviti. Jaj, dragi Bože. Uhu. Ne znam baš da će to tako ići. Opa, dobro. Super. Skinuli smo. Čips ovdje. Mislim da je ti dovoljno. Da ne moraš pol boce staviti. Dobro. Kad moram gleda kada je dovoljno. Dovoljno. Da. Zatvorit ćemo ovdje. Zatvorit ćemo i da mi smeta. I. Kada to moja draga, da li se dobro? Da, ali mislim, jel ti vode zakipila? Da. Dobro. Trebaš promiješati. Dobro. Ušti da mogu djelati.
možeš koju sliku napraviti da se ne tajmiju. Je lulje zavrlo. A sad ću baciti. Izgleda da je. Evo ga, sve se mogu praviti. Ne mogu ovaj plin staviti, kužiš, na više da... Hvala. Ja sam malo otvorit po sebi da bi stavio. Dosta je, mislim da treba nam nešto za sutra ostati. A ti misliš da ćemo ići, mi imamo 12 mjeseci. Pogledaj, crkva. Pogledajmo, da ćemo u mikrovalki podgrijati i imamo da je se voda. Dobro. Tam ako to sunce koni u Zagrebu, onda smo nam čisto na drapa, jer ne je škola. Ona i pola nije, pola ga nije bila. Eto ga. Ovo ti ide tamo će se preći. Jesi ti bolje? Pa jesam malo. Glava mi još pita. Sve je to znači. Sve je lijepo obavljeno. Ok. Bilo nam je lijepo. Idit ćeš bolje. Idit ćeš bolje, draga. Kak se to lijepo. Kuva, peče. Dobro. Rekim moj čovaka za peče. Ne znam s čim bi to uopće prijeliš. Ne dođi ovu. Da li ima podmetač? Hoće samo da vidim s čim će ovu miješati. Mislim da bi ti juha trebala biti gotova sad. I mislim da je. Dobro, čekaj. Samo sekunda. Evo ti šefa, mislim. Dobro, to je šefa tu. Dobro, čekaj samo malo. Evo ti ovu... A da, mišku, šta bi kužiš? Evo ti zdjela. Znam mišku zdjela, ali treba mi s čim ću promiješat ovo, kužiš. Pa evo ti s čim ćeš promiješat. Čekaj, to... E ne vidiš pred nosom ti stoji. Krupira ljubav, da? Pa, evo. To ti govorim u to vrijeme. Nekako mi je to sve tako putno. Dobro.
To se treba u dva navrata staviti, juha je. Dobro, evo, juha je gotova, budu maknuti, čekaj. Samo malo da vidim gdje je ova. Trebao bi negdje biti podmetač. Ovo je za kruh. I ovo možeš potrijediti za krompir poslije. Dobro. Ništa više. Dobro. Ko je? Kako može? Dobro, onda to metim tamo. Ali čekaj da možda nađem ovu. Kaj? Podmetaču. Pravu podmetaču. Mislim da nemaš. Možemo da vruću staviti, da ćemo spaviti. Ne, neće ništa. To ti je krpa. To ti je krpa, a ovo ne znam. Kaj je ti ovo? Tako. Čekaj. Ovo ćemo ovo potrebiti, kako bi bilo. Eto, zagnuši. Zagnuši. Tako. Tako. Eto, dok se ovo peče, mi ćemo jesti. Vidimo se u idućem videu. Da. Vaš naši. Evo ga, mi smo u drugom dijelu pravine ručka. Sad ćemo probati neku ćevapčiće, pa ćemo vidjeti kako će se oni peći. Krumpir će uskoro biti gotov. I tako. Sad će moja draga doći, ona je nešto otišla srediti i onda će ona preći ovdje što se priča filmu nikada.
krompir je nešto bolje. I jako se... Jako se... teško... peče. Više mi gleda ko pire krompir. Ali dobro. Tako da ono... Probat ćemo nešto. Mislim da kombinacija vrelo ulja i zamrznog krompira i nije najbolje. Ali možemo. Nismo ni da odlučujemo tome. Ali dobro. Dođi, Jana, ajde tamo moj. Dođi ti malo snimu, sam da vidiš kako je moj dio snimanja. I što znači snimanje. I odredno si ti opet glavu, evo, sad sam dobro. Ja? Da. Ako se ja ispričavam. I to sve taj ono, Bože moj, saber me. Jel je? Ti si iz toga napravio skoro pirikom? Kada je, da. Jel je bravo ulje i... Užiš vrelo ulje i ne znam kaj. Ida, kaj se ti pomagaš? To je trebalo možda drugačije, možda je trebalo... Ne, to si trebalo pomalo, pomalo staviti, jer se zapeklo dole sve. Mislim da se uništila posudu. Ma nije. Netničeš malo deterđenta i gotovo. Nema deterđenta. Ma moram, nije ribica. Nisam ga... Dobro. Okej. Sve pet. Bude da vam to služe. Ono se sam maknulo u pauze. Mi smo danas baš uspješni u kuhanju. Yeah,
Pa dobro, bit će pire kuna. Nešto ću malo sova i gotovo. Ne. Ma ima. Pa dobro, vidite da se ima. Mi je ovo sova. To ti je to. I kaj sam, nisam. Koliko se pire, koliko je treba peći, ovaj i po tri. Je, da. Tri pa mi ga već pećemo. Oho. A to je možda trebalo na tavicu ići. Pa pekao sam ga kod tebe u loncu i kako? Šta se zbiva, je li to druga marka krompira? E šta? Nije mi jasno. Eto, moja draga, pravi slučak, nastavljamo s slučkom. Svako ima 10 čevapa. To su ovi masni. Šta je, ono uopće ne treba da se stavi ispod njih? Pa ne treba, da. To je masna svinja. Masna, masna. Da, da. Kako roda biber melje. baš tako. Kako roda biber melje, da. Kako gorlina peče ćevape. Kako rola biber mene, da? A čuj, kako, da. I tako, ljudi, ti moji dragi, šta da vam kažem? Kako rola biber mene? Tak će se zvat. Tak će se zvat ovaj video. Kako Gordana preokreće ćevape. Tako, ljudeki moji dragi, šta da vam kažem. Uživamo u Varaždinu. Možda, ako Gordani bude bolje, malo ćemo se prošetati po gradu Varaždinu, malo posnimim da vidite kako u noći izgleda Varaždin. I to je to. Gotovo. Ko je? Mislim da je sačupala krenja. Dobro, mislim da je gotova. E. Piše H. H, onda je prva. Ova u brzini mora biti. Da. Čekaj. Jedno to tu. Čekaj, to je ovako. Ljudi moji dragi. Ovo su... Ovo je resteni krompir. Tako je. Šta da vam drugo velim? Očito je slaba. Ne znam. A pekao sam ga kod tebe i super je ispalo. No, mislim da nije isti bio. Da je ovo drugi? Da. Uff.
Mislim da ovo čak nije ni ledov. Malo smo ga zeknuli i zeznuli ga mi, zeznuli. Da. Nije, jel da? Nije. Resni krompir ti ispas, kuho se krompir. Super. Pa dobro, nije ni to loš, ajde. Nije. To sam ti rekla, ne lijevaj puno ulja, ti si zbog ulja se uviš. Nisam. Petnije smo onako koliko tebe. Uđiš? Koliko tebe sam ga bitnije. Nisam ništa biti okej. Zašto se onda tako napunilo? A ne znam, riba. I zašto je tako zagorilo dole? A ne znam, a ima ulja, bog te. Koji uha je? Ne znam. Neka je, a kaj i ne znam. Eto, ljudiki, sad će i ćevapi uskoro biti gotovi. I eto. Kako kaže moja Goga, kako rode, sol meni, ne? A ne biber. Dobro. Ovako. I nek se to natapi, natapa, ili... A ćevape ćemo prebaciti u ovaj dio. Druga ova. Isuse, koliko ulja. Ajme, majko, kako mi ovo peče. Ajme, majko. Ovdje ima ulja. Za priče u cijelu, a na cijelu vojsku. Ha, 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 ha. Kaj, hoćemo za nas naći? Mislim da ćemo imati problema. Velikih? Velikih, da. A dobro, gledaj, kajte, da, da. Imamo kruh, imamo salatu. Velikih, da. Ovo će biti za ovo, za okretanje. I što sam mogao i s tima? Samo polako. Ovo neće ići dobro. Ne mogu ništa praviti. Ja ću oprati, nije. Uopće nije sporno. Trebali bi maknuti ovo zjelo s ovoga. Ovo ti ide cijeđenje suđa. Dobro, maknut ćemo je.
vidiš. Jedno je mnogo krem. Evo, pičku na krem. Kaj, ćeš ono za Jure oprat da imamo dalje ili krem? Nije sve ovo što mogu sad oprat. Dobro, onda ti je na ovo. Ne, ovo nam treba za jelo. Aha, dobro, dobro. Dobro, onda. Nemoj mi špite da počitam sužo sa maslom. Eto, evo naši ćevapi skoro pa gotovi. To se treba dobro speći da unutra nam ne krovo. Dobro pa speći ga, nije problem. Treba hleti još i ovdje. Evo ti ovdje kreći. Ali što imaš kreći? To ne mogu ni vraći nikako po cijeli. Sad nam treba praviti cijeli. To ne znam kako. Čekaj, ovako da ti... Čekaj malo. Sad da ti novo. Ne gledaš ništa. Smaknula sam javno da mogu metu unutra, ali bitno da ste ga opala. Ovaj glinović je deo za ovu masu. Hvala da se završimo kuvanje. Služiš. Hvala da se završimo. Možemo mi to čekati, sve ćemo mi se srediti. Ovo znam kako ćemo napraviti. Mesno ćemo načeti na vre, kamo, i mesno ćemo ovaj papijet. I onda ćemo si uzeti i ure ćemo izgibiti. To je sva riječ, ovo je problem. Rješili smo problemi gotovo, kajca. Thank you.
Eto ljudi, mi se vidimo u idućim videima.